Šta alkohol radi tvom organizmu i kako da prestaneš da piješ? Zamisli da postoji jedna kartica kojom kupuješ energiju, mir, ali sve to ima svoju kamatu i ona se isplaćuje u vezi tvog zdravlja, u smislu funkcionisanja tvog mozga, jetre, sna, hormona. To je alkohol. Alkohol sam po sebi ne stvara sreću. On je samo pozajmljuje, a dug naplaćuje već koliko od danas, pa ide to tako dalje. Danas pričamo o alkoholu, šta tačno radi, zašto i ono malo nije dobro za tebe i kako da staneš, bez neke drame i žudnje. Zašto nema zdravog alkohola? Često čuješ crveno vino je zdravo ili neka druga vrsta pića ili kako god, umerenost je okej. Ima tu malo istine, ali mnogo više laži. Zato što zdravstvena korist, ako gledamo hemijski sastav alkohola, je nula. Čak i male količine potpuno snižavaju moždani protok, kako misli, tako i energije, remete, rad srca, jer alkohol ne sadrži vitamine, minerale, esencijalne masti, proteine, to su prazne kalorije. Pritom, biološki stres je jako veliki na tvoj organizam. Šta se dešava na nivou ćelije? Zato što je alkohol rastvorljiv u vodi i masti i on ulazi u svaku ćeliju, jetra ga prepoznaje kao otrov i automatski kreće da se bavi njime. Znači, enzimski ga pretvara iz etanola u sad razna neka jedinjenja i jedno od njih je acetaldehid. To je faktički otrov. Acetat, to je gorivo jako niskog kvaliteta za naš organizam. Ključni koenzim da bi se sve to sredilo je, skraćenica je NAD, to je nikotin amid adeninski dinukleotid. To je supstanca koja je prirodna u našem telu i ključna je za pravilno funkcionisanje svake ćelije. Alkohol je troši i to puno je troši. Pa onda znači ti kada piješ ostaješ bez valute, da tako kažem, za popravku tvog bilo kakvog oštećenja u organizmu. Kada se ne dešava dobra konverzija, acetaldehid se nakuplja. I onda šta se dešava? Dolazi do štete, do upala, oksidativnog stresa i raznoraznih nekih oštećenja. Konkretno mozak, kada popiješ, naročito prefrontalni korteks, koči impulsivnost i tada prefrontalni korteks kreće da se stišava, da nekako slabije radi. U smislu, glasnije pričaš, brže donosiš neke odluke gde rizikuješ, slabije ceniš koja je nagrada, koja je posledica, tvoje pamćenje pati, formiraju se rupe u tvojim sećanjima i ono što je mnogo bitno, dolazi do prividne relaksacije, a zatim do pada raspoloženja. Zato što odnos GABE i glutamata se gubi i taj balans, čim nam nije prirodno kakav jeste, velike su posledice po naše psihičko stanje. Mnogo je važno da takođe znaš da kada pričamo o hipotalamusu, hipofiziji, nadbubrečnim žlezdama, kada redovno pijemo, naš nivo kortizola, onaj osnovni, da tako kažem, bazalni, se povećava. Zato što onda nama telo faktički traži još alkohola da bi se dovelo u koliko toliko neko stanje i onda imamo više anksioznosti i više stresa kada ne pijemo. Ironija, zar ne? Mnogo je važno da ako posle par pića ne osjećaš već pospanost u smislu da te to usporava, nego energiju, to je rizičan obrazac. Iz kog razloga? Zato što ako kreće ta euforija, već je sklonost ka problematičnom ponašanju, naročito kada smo pod alkoholom. Mnogo je bitno da shvatiš da, što se tiče jetre, ti sa svakom čašicom alkohola ideš u veliki problem. Naročito kada se redovno pije, toksini se nagomilavaju, jetra ne može to da obradi, pogotovo kad je u kratkom vremenskom periodu ogromna količina alkohola uneta. Masna jetra ne mora nužno biti samo od alkohola, može biti od drugih nekih stvari, to u posebnom videu, ali masna jetra od alkohola vodi u upalu. Šta je upala? Čuo si verovatno hepatitis. Par godina teškog alkoholisanja vodi do fibroze. Fibroza ide u cirozu. Šta je ciroza? Zamislite to kao neka vrsta ožiljaka po jetri. Ima puno istraživanja koja su pokazala da ti rani znakovi bolesti jetre mogu biti dobra stvar ako prekinemo da pijemo
jetra sama po sebi može da se regeneriše u nekoj meri i smanji te masnoće, ali kada ti ožiljci pređu određeni prag. To je ono što se neko hvali, pa ja mogu ovoliko, ja mogu onoliko. Svako ima određeni prag. I kada pređete taj određeni prag, onda je šteta nepovratna. Znači, mnogo je važno da imate svest. Što se tiče celokupnog organizma, nama imunitet, kad krenemo da pijemo, pada. Zašto? Zato što nama telo reaguje kao da smo pod nekim stresom, kao da smo bolesni. I onda se aktiviraju razni mehanizmi u našem telu, koji se inače ne bi aktivirali. Takođe, san, kada pijemo, naš san je više u alfa talasima, a to znači da je naš mozak budan i da nam se oporavak dosta smanjuje u odnosu kada biste legli u krevet, da kažem, trezni. Mnogo ljudi, i to je, da kažem, činjenica, pogotovo sad u ovom prelaznom periodu koji piju, lakši su napadi virusa, zato što pogotovo se krećete u velikom društvu, da li je to kafana, kafić, gde god, puno ljudi pije, puno ljudi puši, sve živo se radi samo da se imunitet, da tako kažem, spusti. Mnogo je važno da ako želite da smršate, metabolizam masti se automatski zaustavlja kada krenemo da pijemo. Da li sad na 24 ili 48 sati, jer cela ona priča o keto dijeti i sagorevanju masnih naslaga, to prestaje. Mnogo je važno da shvatite da uvek imate kada pijete i gubitke, naročito u smislu elektrolita, B vitamina. Alkohol sam po sebi izbacuje iz našeg organizma i pravi disbalans u smislu natrijuma, kalijuma, magnezijuma, kalcijuma i onda dolazi do onih efekata vrtoglavice, slabosti, glavobolje, konfuzije, jako se troše B vitamini, naročito B1 vitamin, a i drugi vitamini. I onda dolazi do umora, neuropatije, lošeg fokusa i imate mnogo problematika tu. Postoje mitovi. Vino je zdravo, na primjer, zbog polifenola. Ima polifenola u vinu, ali ima i alkohol. Problem je alkohol, nije grožđe samo po sebi. Vi polifenole možete da uzmete iz borovnice, iz nara, iz zelenog čaja, ali tu nema ovih nus produkta kao što imate acetaldehid i ostalo svašta još nešto kada pijete. Neko onda kaže, bolje malo svaki dan nego puno vikendom, kao ovi na zapadu se opijaju vikendom, a preko radne nedelje ne piju. I jedan i drugi obrazac nije zdrav, zato što menjaju biohemiju celog našeg tela. Znači, mnogo je važno da imate periode potpune apstinencije, kako bi telo moglo da se regeneriše. Ako već pijete, gledajte da izbegavate jake alkohole, naročito ove kombinacije u smislu koktela, koji imaju jako puno šećera, naročito sirupi, likeri. Pivo samo po sebi, pogotovo za muškarce, zbog mnogo stvari nije uopšte dobro. Ako već pijete, pijte tipa neka suva vina ili destilate, u smislu neke kvalitetne možda rakije, ali umereno, baš umereno i nikako na prazan stomak. Kada pijete, povećate unos vode za pola litra do litar, plus elektroliti, znači prstohvat soli i malo da li limun, limeta, nešto tako, i uvek imajte dane nakon toga da se iščistite. Svakako, možete da radite dosta toga na psihičkom delu, kada vam se pije i ne znate šta da radite, jer često ljudi kažu, pa kad izađem ja jedino tad pijem. Ima ljudi koji piju kod kuće, koji nemaju razloga piju. Fokusirajte se na disanje. Znači, disanje možete da spustite onaj kortizol koji sam vam pominjao na početku videa, koji će vam onda pomoći da smanjite tu žudnju. Znači, disanje, tipa, na primjer, udah, zadržite, izdah, zadržite i tako par krugova. Možete da zažmurite, da se fokusirate na nešto lepo. Suplementi, poput, na primjer, L-glutamina, su jako interesantni zato što oni daju gorivo našem organizmu i automatski ne podižu, da tako kažem, insulin mnogo jako, a žudnju za alkoholom snižavaju, zato što dobijamo, da kažem, nalet energije. Možete, kao što sam rekao, limun, so, te neke varijante ili pića na bazi elektrolita, da uzmete i vidjet ćete razliku. Jer čim poravnate malo taj balans vaš, smanjit će se žudnja. Sa druge strane, dosta ljudi je reklo da, na primjer, kada imaju te izuzetne napade da bi nešto popili,
ako rade neku fizičku aktivnost, da li je to brza šetnja, nekoliko čučnjeva, sklekova i ostalo, naš dopamin se resetuje i onda automatski se mi dovodimo u jedno stanje gde, dobro, to nije toliko važno. To je onako, kako da kažem, poprilično prost način odvikavanja, ali bitno je da ako krećete i hoćete da resetujete vaš organizam, potrebno je da stvarno budete više dana bez alkohola uopšte. Znači, izbacite alkohol 100%, hidrirajte se jako, spavajte kvalitetno u isto vreme, pomenuo sam suplemente, znači da li će tu biti L-glutamin, magnezijum, na primer, orasi su jako dobri. S druge strane, ako ste jako zavisni, nema šta da čekate i da eksperimentišete, pravac kod lekara. Mnogo je važno da shvatite da na vašem nervnom sistemu treba vremena. Da bi ga podržali, možete da uzmete B kompleks, naročito B1 i B3 su mnogo važni, zato što su oni prekursori onog dna što sam pominjao gore, i to može da stabilizuje vašu energiju. Čim se stabilizuje vaša energija iznutra, vaše raspoloženje se sređuje. Naročito je važno da sve to, kad naravno pričamo o ovim suplementima, uz savet i konsultaciju sa lekarom ili farmaceutom, jer ponekad kod osoba koje su bile pod jako velikim količinama i dugo vremena alkohola, može da se desi taj efekat i kada se odjedanput telo otpusti velika količina toksina, može da dođe do nekih propratnih efekata i zbog toga je dobro da se to radi u konsultaciji. Omega-3, naročito kroz ribu i kroz suplemente, može da da dobru podršku, da se i psihički i energetski onako stabilizujete. S druge strane, pomenuo sam trening. Mnogo je važno. Trening snage, kardio, i gledajte da što se tiče one socijalne priče, kada idete, pogotovo ja to znam iz ličnog iskustva, iz puno priča kroz rad sa ljudima i tako dalje, kada idete, na primjer, na slavu, na rođendan, na neko dešavanje, jednostavno najavite unapred da ne pijete. Uvek možete da kažete vozim. I to je to. Jer uvek će da budem ajde jednu, šta to će, ne znam, za 4 sata da prođe vamo namo. Važno je da psihički budete dosledni, ako ste rekli, to je to. Kada uzimate, na primjer, povrće koje je jako kvalitetno i ima puno vitamina i minerala, znači da li su to, na primjer, brokoli, kupus, rukola, velike salate, naročito te sezonske, limun, sve to kad iskombinujete sa kvalitetnim maslinovim uljem, orašastim plodovima, vi već dajete svom organizmu pregršt vitamina, minerala, da se ono samo iscelje. Interesantan suplement je takođe N-acetilcistein, vitamin C, cink. Te kombinacije naročito su dobre za izbacivanje onog acetaldehida i ostalih nekih toksina koji se kupe u našem organizmu usled dugotrajnog pića. Mnogo je važno da, na primjer, krenete sa zdravim čajevima, da vidite na prirodnom nivou šta vi možete sve da uradite. Kombuha je, na primjer, jako interesantna i dosta je zdrava, i gledajte da svaki dan slavite malu pobedu. Danas nisi pio, ekstra, super. Naročito ujutro. Mnogo ljudi kad se probudi, onda ih ono stigne, imam ovo, imam ono, za obavezu i tako dalje. Čim se probudite, odmah do prozora ili napolje, ako imate dvorište, tako nešto, malo ono tipa tu gledate u nebo, uživate, neki pokreti lagani, da li to može bude tai chi, yoga, neko vaše istezanje. Puno toga možete da radite, naročito da pišete, na primjer, zahvalnost, vaš mini dnevnik, kako se osjećate, kako vam je stomak, raspoloženje, i vidite, napravite neki plan. Znači, dajte sebi, na primjer, pijem 2-3 puta mesečno po jednu čašicu i okej, pa smanjujete ili više manje, zavisi od kako koga, ali znajte da je ishrana prioritet. Znači, prioritet mora da vam budu kvalitetna, na primjer, jaja, govedina, piletina, riba, kao što rekao, kupus, kelj, spanjać, peršun, omega-3 kroz losos, kroz sardinu, onda, ne znam, školjke, ako možete, jer one su jako dobre što se tiče cinka, selena, joda i tako dalje, velike salate zbog kalijuma koji je neophodan, zbog vitamina C, zbog onog oporavka jetre i imuniteta. Ugljene hidrate gledajte da smanjite. Znači, bez šećera, bez sirupa, kada pričamo bez šećera, naravno, rafinisanog, voće, isto umereno. Uvek se savetujte i popričajte sa lekarom, farmaceutom, sa stručnim
zdravstvenim radnikom i možete da uzmete suplemente poput B kompleksa, kao što rekoh, naročito B1 i B3 su neophodni zbog NAD-a, onda N-acetilcistein, vitamin C, cink, magnezijum, L-glutamin i to je onako jedan paket koji će vam sigurno dati mnogo toga dobrog. Zapamtite, vaše ne vam daje mnogo toga dobrog u životu. Znači, naučite da kažete ne alkoholu i da ta socijalna neka kultura ili ti pritisak uspete jednostavno da odolite tome. I znajte da, na primjer, kroz 6 do 12 sati bez alkohola imunitet se vraća, mozak je manje pod opterećenjem. Posle 3 do 5 dana pritisak i stres padaju, apetit se normalizuje. Posle 7 dana već koža kreće da bude mnogo bolja, san takođe. Posle 2 do 4 nedelje vaš fokus i raspoloženje se značajno popravlja, jetra kreće u regeneraciju prirodnu. Posle 2 meseca srce i ceo vaš kardiovaskularni sistem se stabilizuje. Mnogo su bolji, na primjer ako trenirate, mnogo su bolji efekti, manje anksioznosti, a i onaj moment novčanik će biti, malo deblji, jer manje troškova, manje stresa i sve to tako. Uživajte, pišite u komentarima vaše iskustva i neke savete vezane za alkohol. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.